Martinovi dani svečano su otvoreni u Bogatiću. Ovogodišnja smotra počela je neuobičajeno, u parku ispred kulturno-obrazovnog centra, gde su prisutnima predstavljene novine u okviru festivala. Kao i svake godine, posle završenih predstava, žiri će odlučiti o tome ko će biti glumac večeri, a na kraju festivala biće dodeljene nagrade za najbolju žensku i mušku ulogu, najbolju epizodnu mušku i žensku ulogu i od ove godine i nagrada za najboljeg mladog glumca. Ono što je novina još ove godine je da ćemo dodeliti i nagradu Zoran Đonlić, koja će u buduće biti godišnja nagrada, nagrada za afirmaciju dramskog amaterizma. Na zgradi Doma kulture otkriven je i portret Ninku Kovačeviću, postavljen rame uz rame sa još pet pozorišnih stvaralaca koji su svojim radom i ljubavlju doprineli uspesima ovog teatra skoro 70 godina. Pamtićemo ga po svim ulogama koje je odigrao, jer su sve za pamćenje. Otišao je Ninko tiho, kao što je i živeo. Otišao je na neko bolje mesto gde ništa ne boli, gde su njegove iz pozorišta, gde će čitava večnost pozorište biti. Ninko, u ime svih nas, hvala ti za sve što si nam pružio. Hvala ti što smo se smejali i kad nam nije bilo do smeha. Hvala ti na suzama koje su nas posle odgledane predstave činile boljim ljudima. A sada bih pozvala Ninkove ćerke Miroslavu i Milicu da otvore portret, čime ćemo i svečano otvoriti ovogodišnji pozorišni festival. Večeras je čast da svojom predstavom otvori ovogodišnji festival pripala studentima glume Fakulteta dramskih umetnosti u Beogradu, koji će nam odigrati Čudo u Šarganu Ljubomira Simovića u režiji Marije Milenković. Moram sa velikim ponosom da napomenem da je jedan od glumaca iz ove sjajne ekipe mladih ljudi i naš bogatinac Dragan Dragi Petrović. Inače svoje prve glumačke korake napravio upravo u našem pozorištu. Svevremeni savremeni komad izvođen na sceni pozorišta u Bogatiću više puta, mladi glumci doneli su sa posebnom lakoćom. Uigrani, tačni kao sat, nizali su scenu za scenom pred publikom koja je pomno pratila svaku njihovu repliku. Zelene trave. More, bolje malo pogledni ovu brzletinu. Šta kaže?
Nataša, ti? On mi kupio. Stvarno, prekrasno. Poplatio 7.000. Što se na vaše lunativo prodaje. U tom trenutku rekognoscira. Mi čekat ćemo da ovi odu. Sa njega oka da ne skidaš. Ali bi ja skidao oka s one tamo. Kad god je sretna, drži sveću i omra. S pogledom! Nameštaj sve samima, Hagvaniju! A golemu ženske na ostalima, na otomanima, na radiju! Otvorio restoran s pevačicom! Ma puštaju ga i na zatvorene sastanke! Upo je subotom novina, pa do ponedeljka ne otključava. Daju mu čak i reč. Na stalu cveci rezervacije. Obuko smoking, priveza leptir mašnu, u sandocima palmi, asparagusi. Eno, sad ću da glasaju. Oh, u kuji, svi aparati na elektriku. Puš četiri. Kamaš, manjerke. Cukunče, nema više kliši, nema. Evo gdje da ne vidi se vojnik. Ruva vojničko. A onaj drugi, epolete mu strgane. Ja ne zbog nečega žalba, ali po štofu poznajem da je oficir. Ja nemam pojma. Kakvi su ti? Kao da su iz zemlje iskopani. Šta je na njima od gvorđa zarađalo, a šta je od drveta i sukna istrunulo. Ne znate ko su junaki su, ne? A šta znam, možda je neko snimanje, ratni filmovi, da čitam novine. Dobro, ovaj pominje neke vojnike, kaže tu pred kafanom. Ko spava s vaškama, budi se prepenula. Pa da ste me barem razvali, pa da znam ko sam. Ne razlikujte Gavrilo od Bradajla, Krilo od Papka. Ja sam htio da vam pomognem, da sve vaše rane, sve vaše bolove i patile, sve ponesem u sebi. Možeš ti na sebe da natovariš 1.300.000 rana, a koja ti je vajda kad te ni jedna ne boli? Znam da vi svi očekujete da sada proglasimo glumca večeri. Međutim, naš žiri, uz podršku Saveta festivala, je odlučio da večeras to ne uradimo, već da proglasimo sve ove mlade ljude glumcima večeri.
pozvala predstavnika Fakulteta dramskih umetnosti da primi zahvalnicu za učešće na festivalu. Ili ima neko ili će to neko od vas da uradi? Serigrafiju dar našeg Mačvanina, našeg velikog prijatelja Dragana Martinovića, smo rešili da dodelimo Draganu Petroviću. Veze, ovo je zbog toga što je on dao veliki doprinos pre svega omladinskoj sceni ovog pozorišta, a samim tim i samom pozorištu Janko Veselinović iz Bogatića. Obeležava 40 godina postojanja 19. oktobra. Sa ovom predstavom simbolično je ušlo u završnicu jubileja ili drugim rečima počelo je odbrojavanje do navedenog datuma. U zahvalnost ovim sjajnim studentima glume za večerašnji doživljaj u ime škole, učenik trećeg razreda i član omladinske scene amaterskog pozorišta Janko Veselinović, Mladen Dukić, uručit će cveće profesorki koja je na čelu ove klase, Mariji Milenković. Ovo je moja prva klasa. Ja sam pre toga 16 godina predavala na predmetu scenski pokret, a onda odlukom katedre premeštena sam na predmet gluma i ovo je moja prva klasa. I dobro, kakvi su oni kao studenti? Divni. Ja stvarno moram da kažem da su oni pre svega dobri ljudi i da smo se trudili da na klasi uspostavimo pre svega ljudske i dobronamerne odnose i da prihvate jedni drugi, da budu tolerantni jedni prema drugima, jer mislim da je to najvažnije i da samo u takvim uslovima mogu lepo i slobodno da rade. A kako vam se sviđa ovo što Bogatić Negojević ovoliko dugo? Naravno da mi se sviđa, ja to uvek volim, ja ću verovatno organizovati, sad smo došli kod Dragana u njegov grad, a onda ćemo ići verovatno i u sve gradove odakle su studenti, to je i moj profesor radio sa mojom klasom, tako da to je zanimljivo da vide publiku i volim gradove u kojima postoje pozorišta, bilo profesionalna, bilo amaterska, zato što se tako neguje kultura i umetnost u našoj državi. I za ovo vreme koliko ste ovde u Bogatiću, šta je to što vam je onako privuklo pažnju? Bogatić je divno mesto, ja sam inače puno puta prolazila kroz Bogatić, nisam se nešto duže zadržavala, ali je lepa, divna mačvanska varošica i stvarno ljudi su nas ovde predivno ugostili, mi smo se radovali da ovde dođemo i prosto jedva smo čekali i navijali i večera smo, jel, ostali studenti su Draganu posvetili ovu predstavu i večeras prosto igrali za svog kolegu u njegovom rodnom kraju, jer nam je zbog toga to jako značajno. Za kako je to doći i biti gost na sopstvenom terenu, na mestu gde si započeo one prve glumačke korake? Osjećaj je fantastičan, ne znam, bukvalno nema reči kojima bi se moglo opisati. Počeo sam ovde kao mali. Jako mi se svidelo to i onda sam u trećoj godini srednje škole odlučio da ću da probam da upišem glumu.
otišao na prijemni, upisao i onda je to sve počelo, je nekako iz početka. I nikad se ja nisam odavde odvojio, niti ću se ikad odvojiti i znam da ću se uvijek vraćati, a evo ovo večeras je neko prvo, da kažem, vraćanje ovde. Jako mi je drago što su mi eto ukazali čast na neki način. I kako je biti student glume? Pa jako lepo, uzbudljivo. Najviše volimo kad ovako dolazimo na festivale, kad nas zovu, to nam bude najlepše, se družimo svaki put kao ekskurzije, tako da predivno je. Mislim i naporno je, ali je zaista zanimljivo. Šta je ono što je teško, a šta je ono što je lako i najlepše u ovom studiranju? Pa ono što je najteže je to što zaista dosta vremena provodimo na fakultetu, od jutra do mraka, i to isto i u trećoj godini. Imamo dosta tih fizičkih aktivnosti, vežbi, priprema, a ono što je lako je to što je posao zaista kreativan i studiranje zahteva od nas da budemo kreativni, da dosta čitamo, gledamo predstave, i onda ako to volimo, to nam je zaista uživanje da studiramo. Hvala ti puno na ovome što si podelila sa nama i nadam se da ovo nije poslednji put da ćeš doći ovde kod nas. Hvala takođe. I pozivam vas da i sutra u istom, ako ne i u većem broju, dođete na isto ovo mesto u 20 časova. Kako je ovaj dečko na kraju? Koliko je? Sutra nam dolaze prijatelji iz Beočina sa predstavom Heroj nacije. U sredu takođe prijatelji pozorište Mata Bulić iz Petrovca na Mlavi sa predstavom Mi čekamo bebu. U četvrtak pozorište kulturno-umetničkog društva Karadžić iz Loznice sa predstavom Virus. Petak gradsko pozorište Jagodina sa predstavom Idem u lov. U subotu scena Maska Šabac sa predstavom Hotel San. U nedelju pozorište amatera iz Batajnice sa predstavom Prlja veš i u ponedeljak na samoj dodeli nagrada nastupit će scena Maska Šabac i Šabačko pozorište zajedno u produkciji predstava. Inače, imat ćemo tu čast da će to biti predpremijera predstave Iskušenje. Žiri u sastavu Dragan Jovičić Jović, reditelj iz Sremske Mitrovice, Ivana Terzić, naša glumica i reditelj i pozorišni pedagog, i Aleksandar Saša Volić, takođe pozorišni pedagog i reditelj. Na kraju će doneti odluku o tome ko će ove godine poneti ova prestižna priznanja.